Mi istinski verujemo da je priroda naš najbolji drug. Zato vas vodimo na treći u nizu ekološki kamp koji organizuje pokret Gora na Novi Sad. Naš kamp nosi naziv Prirodoljub, tako da obuhvatamo sve sfere koje čine prirodu. To su učeće kako da determinišu biljke, da prepoznaju lekovite i jestive biljke. Također ćemo pričati o pticama. Pričat ćemo o insektima koje sada nisu toliko popularne životinje, baš zato što iz neznanja deca imaju strah prema insektima. Tako da ćemo mi se truditi da im prenesemo naše znanje kako bi oni zavoleli i razumeli da su oni veoma bitni za nas i za ceo ekosistem. Da bi bila bezbedna, važi. I vi, znači, ako ima neke rupe, zaobiđete rupu. Aj sad, pošto su oni stali, još jednom zavrtite i nađete neko drvo i odvedite ih. Vi koji tražite drvo, dobro ga opipajte, pokušajte da ga zapamtite kako je izgledalo, da li ima neku izbočinu, da li se neko žbunje nalazi pored. Traži neko drvo. Kada opipaju, vraćate se nazad. Dobro opipaj drvo, jel ima nešto oko njega? Ako si opipao, može da te vrati nazad. Dobro, ne morate mnogo daleko. Okreni ga nekoliko puta. Skini povez. I sada traži svoje drvo. Da. Igrali smo igru u parovima. Bilo je dva igrača, znači u jednoj ekipi su bila dva igrača. Jedan je stavio povez, a drugi je morao da mu odvede do jednog drveta. Sad on je morao da napipa to drvo, da ga pomiriše, da ga dobro napipa, da bi kasnije mogao da da prepozna to drvo koje je, da ga nađe i da ga prepozna. I sad, znači, on je opipao dobro, obišao oko njega, video kakvo je, da li je hrapao, da li je, koji je on odredio taj drugi. I kad smo ga doveli ovde, opet da smo se mi skupljali, odvezao je povez i onda on morao da gleda gde je i da pokuša da pronađe drvo. Pošto smo moja sestra i ja bila u paru, nazve smo jedno drugo i obe smo našle to drvo koje je jedno drugo zadala. Da li neko zna, kada mi presečemo stablo, naravno ne neko koje je zdravo, nego ajde neko bolesno stablo, šta bismo mi mogli da vidimo od čega se sve to stablo sastoji? Slojeva, mi to svaki sloj nazivamo po jedan god i on predstavlja godinu debljanja stabla. Mi ćemo kroz našu današnju igricu da naučimo kako se zove svaki deo preseka jednog stabla, pa ću zamoliti svakoga da uzme svoju karticu koja je ispred njega i da pogleda tu sliku koja je nacrtana. Pažljivo pogledajte šta se na njoj nalazi, ne iza, samo sa prednje strane, tačno koje sam kazala. Za početak ću da vas zamolim da okrenete poleđinu svojih kartica, zelena strana, i da pažljivo pročitate koju ste ulogu dobili. Ta uloga neka bude za sad poznata samo vama. Pamtite šta ste dobili kao svoju ulogu. U ovoj igri svaki prirodoljub je imao svoju ulogu, pa je tako neko dobio zadatak da bude srž, neko koren, a neko korenova dlačica. Drugi su glumili prenosioce vode i šećera, odnosno ksilem i floen, a najjači delovi stabla koje vidimo golim okom su sloj debljanja i kora. Sad ću ukratko samo da ponovim koga sve imamo. U sredini smo imali... Srž. Za nju se drži... Koren. Koren ima svoje? Koren ima dlačice. Koje posle svih njih idu ksilem, to je deo koji transportuje vodu na gore. Istovremeno se ovaj deo deblja, tako je. Onda dolazi floem koji transportuje šećere na dole. I imamo koru koja sve njih zajedno zadrži. E sad, molim vas da svako se postavi u svoju poziciju. Pripremi se, ovi ruke gore, momci ruke dole, vi treba transportujete vodu na gore. I krećemo. Srču, koren, vedlake, srču, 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 koren, šalje za srč, sve ostalo. Voda se diže. Diže se voda. Jedan sloj deblja, šećeri se spuste i imamo koru. Šta si ti naučila iz te igrice?
Pa naučila sam delove drveta koji se nalaze unutar kore, koji okom nisu vidljivi dok se recimo drvo ne iseče ako je bolesno. Jel nema potrebe saći zdravo drvo, jel nam drveće ipak treba. Sada kada smo naučili sve delove stabla, preostanem da saznamo ko je tu njegov najveći neprijatelj. Postoji jedan insekt koji se zove potkornjak i koji hoće da jede srž stabla, ja sam potkornjak. Ja ću da pokušam da se probijem kroz sve vaše slojeve i da uzmem srž. Vi se potrudite da mi ne dozvolite to, jasno? Jasno. Kreći! Koro, koro, drži! Čuvaj! Drži kora, čuva kora! Opa, ovde ima mesta! Odlično ste! Jes, molim sam je! To! Super. Pustite se, molim vas! Kad smo dolazili, poneli smo nešto sa sobom, neke čudne stvari koje ne koristimo svakodnevno u životu. Da li neko zna kako se zovu? Ovako jedan krug, ima mrežu i štapinu. Kečer. Čemu to služi? Leptira samo? Insekata. Raznih insekata, tako je. Koje insekte je najbolje uhvatiti kečerom? Da li ćemo leteće, tako je. Znači, ne treba Jelenka i ostali hvatiti kečerom jer oni hodaju. Tako da ćemo mi sada da vežbamo, da uhvatimo kečerom različite vrste insekata. Molim vas da nijednog insekta ne ubijemo jer nismo zbog tog došli. Treba da naučimo da ih hvatamo bezbedno i za njih i za sebe. Dobio je svako po jedan skečer, to je kao mreža na štapu i time se love bube. Mi smo naučili kako to da radimo, levo desno i kako da ih uhvatimo da nam ne pobegnu. Nama se to igra posebno svidela, uhvatili smo i leptire i vilin konjice su poneki i to nam se zaista jako svidelo. Na kraju naravno pustili smo ih, nakon što smo ih stavili u jednu kao kuticu sa lupom gde možemo da ih izučavamo, fotografizali i pustili na slobodu. Bilo koji insekt kada leteći, kada si ga uhvatio ovako i slobodno možeš držati ovo uspravno jer insekt uvek leti na gore, on hoće da pobegne i ne shvata da mu je gore zatvoreno, on će uvek leteti na gore i neće se setiti da pobegne kroz otvor. A to je neka prljavština. Neće se sjetiti da ti pobegne kroz otvor, tako da kada budemo zajedno prebacivali insekta iz mrežice u našu teglicu, to neće biti suviše teško. Tako da samo ovaj potez koji je Marina pokazala. Sad ću svakom paru podeliti po jednu teglicu i možete da krenete u istraživanje. Naravno, kad čujete prirodoljubi, to je znak da se vraćate nas. Pa sljedeći. Sljedeći. Svako po jednu stvar da uzme, ne može neko dve, a neko ništa. Još nekog, jel imamo? To je to. Uhvatile smo pčelu. Gde je? Jel baš pčela? Nije. Nije, osta je. Osta. Čekaj. A gde vam je? E, vidiš kako je ona sad krenula napolje, znači moraš malo ovo prihvatiti da je... Da, ovo keče, znači. E, odlično. Neće, hoćemo je stavljati u bočicu, ja ne bi. Ja ne bi, zato što možda je neko alergičan, da nije ni svestan. Evo, samo ćemo je pogledati da vide i ostali. Drugari, budali. Ajde ako neko hoće da vidimo prvi ulov. Evo ga, prvi ulov, jedna osa. Da, njoj se svidelo. Ode. Evo vaša bočica. Probajte nešto manje opasno. Da. Pa hajde da vidimo šta su to naše drugari uhvatili. Evo, ovde smo uhvatili vodenu devicu koja je izuzetno lepa, a ovde imamo vatrenu stenicu. Samo, evo ga, da vidite. Dobro, šta si? Ovde imamo vodeni cvet. Malo je živ. Ovo je leptir pupusar. Koliko su deca povezana sa prirodom? Primetili smo da upravo tehnika i tehnologija danas imaju veoma veliku važnost, to jest uticaj na decu, da su dosta otuđena i da imaju na nekako ograničeno vreme kojim provode u prirodi. Tako da naši kampovi se trude da ih vratimo u njihovo prirodno okruženje. Pored biološkog dela, učimo ih kako da se snađu pomoću kompasa, da pročitaju kartu, da sagrade sami svoj šator, tako da ih učimo da znaju kad se vrate u prirodu da se snađu.
danas na kampu su i neki naši stari članovi koji su već bili i prethodne godine na Prirodoljubu, ali i na nekim prethodnim kampovima. Tako da smo jako srećni što vidimo da su dosta naučili na tim kampovima i da prepoznaju neke stvari, ali i tekako to su tinejdžeri, tako da vole da pokažu da nešto znaju, žele još više da nauče, tako da smo mi vrlo raspoloženi i srećni što možemo da im prenesemo naše znanje. Mi smo već uspeli da vidimo da se jako bore za prava prirode, da im jako smeta što se drveće seče, što se baca smeće, tako da smo danas pričali kako bi oni, to je da čujemo njihove ideje, kako je moguće da mi prenesemo i da utičemo i na stariju i na mlađu populaciju, kako da to promenimo. Šta bi ti sada možeš da promeniš, šta bi ti uradila? Ja kao bi možda krenula sa sakupljanje smeća, na primjer s mojim drugarima, onda mi neke reklame postavila, neke plakate, da se sve ljudi više znaju i onda bi te neke organizacije pravila da bi se sve više očistilo na planeti. Nije novost da se mnogi plaše buba i insekata u prirodi, a mi saznajemo koji je najbolji način da se taj strah prevaziđe. Smatram da bi bilo dobro da se pojave na našim kampovima Sledoljub, gde će imati priliku da upravo dotaknu tu bubu, da što više nauče o njima, da upoznaju te ptice i shvate da to uopšte nije strašno, da smo mi deo prirode i da nas priroda neće povrediti. I mislim da je to najbolji način kako da prevazit će svoj straha jeste da naučimo i da se družimo sa njima zajedno. Priroda je mesto gde se čovek opusti i gde mu je jednostavno prijatno, jer nema drugačijeg mesta, ne možete da gledate u telefon ceo dan i da vam bude prijatno. Jednostavnije je da odete u prirodu i da se osjetite bolje. Zašto bi ti pozvala svoje drugare da ti se pridruže na nekom možda sledećem kampu? Pa, pozvala bi sve drugare zato što ovdje smo mnogo toga naučili, zabavili se i jednostavno bilo mi je sjajno ceo dan i super sam se pravila. Divan! Ja sam slikam se, divan.